NET TV. Gledajte sve Axiom TV kanale gde god da se nalazite u svetu. Bilo da živite i radite u inostranstvu, na odmoru ili pratite sportski događaj u Evropi, Americi ili Australiji. Bez satelitskih antena ili skupih kablovskih priključaka. Potreban vam je samo internet. Gledajte nas u vašem domu preko našeg Motorola boksa, na PC-u, mobilnom telefonu ili tablet računaru. 160 Axiom TV kanala, bilo kad i bilo gde. Poručite naš VIP 1003 Motorola Box i u svakom domu pogledajte vaše omiljene TV kanale. NET TV, bilo kad i bilo gde u svetu. NET TV.